Nepovoljni vremenski uslovi, ja i Slaviša na njivi, vidite, takvo je vreme, moramo da dajemo brze preporuke koje apsolutno morate da ispoštujete. Vidite, šećerna repa, sada ćete videti, već ima oštećenja, to je virus žutila šećerne repe. Prenose ga vaši, znači, za sve proizvođače šećerne repe, to je intenzivna kultura, znamo da prošle godine je bilo jako mnogo problema. Mnogo problema su izazvali i insekti. Znači, ovo što vidite već ima vaši, vaši morate da suzbijate. Znate našu preporuku koju su dobar deo inženjera kolega prihvatili, to je cipermetrin, 200 ml, 250 grama acetamiprida da možete da se odmorite jedno desetak dana. Imate kontaktni i imate jedan sistemik i to će biti dovoljno da jedno 15-ak dana nemate problema sa insektima. Znate da insekti, cikade vaši, prenose fitoplazme ili gumoza šećerne repe koja je prošle godine izazvala velike štete. Prema tome, znači, u uzgoju šećerne repe morate uvesti 4, 5, 6 do 7 tretmana insekticidnih. To nije skupo. Ovaj tretman, cipermetrin, znači naša crna mamba, naš zlato spilan, 250 grama, košta vas ne više od 10 eura. To sve možete da nabavite u vašoj šećerani sa kojom već imate ovo kooperantske ugovore. Druga stvar koja je jako važna, vidite, kiša, sunce, temperatura je sada 25 stepeni, idealni uslovi za pojavu i cerkospore kao jedna od najznačajnijih ekonomskih bolesti koju trebate da suzbijate u šećernu repu. Šećerna repa je u različitim fazama razvoja u zavisnosti od toga ko je kako mogao da seje. Zato preporučujem svim proizvođačima šećerne repe da izađete posle ovoga na njivu, pregledate kakvo je stanje i da krenete da suzbijate insekte i da pratite sada pojavu cerkospore. To ćete se konsultovati sa stručnjacima iz šećerane. Preporuka naša je da za cerkosporu ima još malo našeg flaminga, doza primjene negde 400 ml, to je ili eventualno 500 ml, isto konsultacija sa stručnjacima iz šećerane oko doze primjene, to je otprilike nekih 1500-1600 dinara tretman po jednom tretmanu. Mnogo jeftino, a imate propikonazol koji ima tu gasnu fazu, zadržava se na površini i je jedan od najefikasnijih preparata triazola koji najbrže deluje. Ono što hoću da kažem za sve proizvođače šećerne repe, Ekstrasol, Organico i Genesis Special. U ovom trenutku Genesis Special nemamo zato što su sve količine već prodate. Ljudi su bili ovo. Radili smo za poznatog kupca, ali bit će ga u juli mesec, kada je i najpotrebniji za održavanje lisne mase. 3 do 4 tretmana. Ekstrasol Organico. To vam obezbeđuje mikrobiološku, punu mikrobiološku aktivnost za nesmetano nalivanje korena i za konverziju šećera. Znači, Organico će pomoći da se obezbedi jak list i ono što je mnogo važno, naš super koncentrat omogućava da jedna molekula huminskih kiselina koje ima u tom organiku vezuje 7 molekula vode. Vidjet ćete, svi oni koji su radili sa nama znaju da list postaje zeleniji, da je malo deblji, a to omogućava da abiotske stresove, mehaničke, ono kad duva puno vetra, da ne dođe do oštećenja i što je najbitnije, poboljšana fotosinteza koja je uslov za nalivanje korena i za sintezu šećera. Znači, 3 do 4 tretmana
će omogućiti da imate standardiziran prinos nad 60 tona šećerne, plative šećerne repe. To je ono što je u ovom trenutku najbitnije za da bude isplativa kao kultura. Znate da se nismo nešto mnogo ofajdili oko pšenice. Pšenica ove godine, njen profit će služiti samo za plodore, za vraćanje ono što je uloženo. Međutim, morate da obratite punu pažnju kod suncokreta. Znamo da su povećane površine, ali znamo da neki još seju, posebno u Banatu. Ako primetite da imate neujednačeno nicanje, znači različite visine, različite faze razvoja, dva tretmana ekstra sol organiko omogućava da dobijete 30 do 40% veći prinos. Mi smo sada smanjili cenu ekstra sola, znači ekstra sol i organiko vas košta 20 eura. Samo 20 eura. A morat ćete da dodate 1 litro Baltazara, on je negde red veličine oko 30 eura. Znači, full tehnologija za suncokret košta vas 70 eura. Ljudi, to nije mnogo. Šta dobijamo upotrebom ekstra sola i organika? Prvo, to što je neujednačeno, jako brzo će da se ujednači u prirastu. To je jako važno da kada sazreva suncokret, da nemate različito sazrevanje, zato što deo prinosa vam se gubi prilikom berbe. I imate ono što je jako važno, zaštita od bolesti, a znamo da suncokret strada od više patogena koji ga napadaju u toku razvoja. Znači, dva tretmana ekstra sol organiko, jednom u zadnjem tretmanu u fazi butonizacije, 1 litro Baltazara, još ga malo ima. Za proizvođače soje. Ljudi, prošle godine ja i Slaviša smo vam dokazali da nije važno kada krenete da negujete soju. Mi smo krenuli na onako oštećenu soju sa tri tretmana, mi smo postigli prinos negde 2 tona i 100 po hektaru, što je za onu godinu i za glavno stablo koje je bilo jako oštećeno od udare grada, u tom trenutku je više nego izvanredan prinos. Naši podaci, naši ogledi govore da soju, ako je tretirate dva puta ekstra solom i organikom, plus Genezi Specijal ili Baltazar, u ta dva tretmana vi dobijate na tonu i po prinosa. A sada sam vam rekla koliki vam je izdatak po jedinici hektar. Kod repe se to isplati, kod suncokreta se isplati, kod seve se isplati. Znači, nemojte da soju spašavate. Negujte je. Znači, jedan džak soje vam je potreban da soji obezbedite kondiciju, da obezbedite zametanje cvetića, mahuna i nalivanje tih mahuna. Znači, molim vas, posjetite naš sajt i gledajte emisiju Otkos.